recenziji Čica. Pirati sa Kariba je poprilično dobar film. Žanr je avanturistički film i verovali ili ne, ovo je prvi put da sam ga u životu gledao. Ovo je također još jedan od filmova koje je publika odabrala preko ankete za mene da recenziram i to u mnogo većem broju nego obično. Psst, ne zaboravite like i subscribe. Hvala. Idemo nazad na video. Siže. Kapetan Jack Sparrow u potrazi za brodom po imenu Crni biser dolazi u luku Port Royal, gde, nakon par marifetluka, biva zatvoren u tamnicu. Iste noći, posada Crnog bisera na čelu sa kapetanom Hectorom Barbosom dolazi u luku u potrazi za medaljonom koji je poslednji komad izgubljenog astečkog blaga i koji se nalazi kod guvernerove ćerke Elizabeth Swan. Misleći da je ona osoba koju traže, posada je vodi sa sobom što podstiče Willa Turnera, lokalnog kovača i lepotana, da zanemari svoje negativne predrasude o piratima i udruži se sa Jack Sparrowom kako bi... Oj! Šta? Oj! Izvinjavam se. Udružuje se sa kapetanom Jack Sparrowom kako bi mogao da spasi Elizabeth koja je ujedno ljubav njegovog života. U sve to, vlasti luke Port Royal pokušavaju ponovo da uhapse kapetana Jack Sparrowa i bezbedno vrate Elizabeth u luku. Pozitivne stvari. Prva stvar koja mi se pozitivno istakla u ovom filmu je bila atmosfera, koja je učinila da se osjećam kao da sam i ja na toj avanturi sa našim herojima. Plus, ne znam iz kog razloga, možda je malo do nostalgije, ali priče iz pojedinih istorijskih perioda, od kojih je jedan doba pirata, za mene su uvek inicijalno interesantne. A muzika u filmu tu ni malo ne odmaže. Čim čujem onu dobru poznatu melodiju, odmah sam spreman za avanturu. Pored toga, nisam baš onaj tip koji se vezuje mnogo za likove iz filmova, pogotovo kultnih, ali moram da priznam da mi se lik kapetana Jack Sparrowa baš svideo. Način na koji on razmišlja i snalazi se u gustim situacijama, iako ponekad deluje malo nerealno, zadovoljavajuće je videti. Negativne stvari. Najveća stvar koja mi je smetala je bio sam kraj filma. Poslednja scena u luci mi deluje jako zbrzano, kao da su znali da će uskoro kraj, pa su dotle požurili. A pojedini likovi imaju nagle promene mišljenja koje vuku kroz ceo film u tom trenutku, samo da bi se sve lepo razrešilo na kraju i da bismo mogli da imamo nastavke u budućnosti. Ova scena mi je pokvarila mišljenje o filmu, iako je pre toga imao nekoliko sitnica koje su mi smetale. Jedna od njih je to da ne znamo šta se desilo s ovim likom, to jest kako je on dospeo u situaciju u kojoj ga nalazimo na sredini filma. Takođe, koja je poenta ovog lika? Ona je dobila celu uvodnu scenu i motivaciju i na kraju ništa nisu uradili s njom. Samo je bilo još jedan od likova. Pretpostavljam da su odgovori na oba ova pitanja u narednim filmovima, ali ja trenutno pričam o ovom filmu, a u njemu se ne nalaze. Tako da moram sada da ih spomenem. Opet, sitnice su u pitanju, ne utiču mnogo na moje uživanje u gledanju filma koliko ona poslednja scena. I za kraj, poslednja stvar koju bih hteo da spomenem je spoiler, a ja se u svojim recenzijama trudim da ih izbegavam. Tako da ću pažljivo da biram svoje reči tako da me razumeju samo oni koji su gledali film, a ostalima da ne pokvarim doživljaj. Iz samog naslova filma znamo da postoji neko prokletstvo. Da bi se ono uklonilo, potrebno je da se izvrši određeni ritual, koji uključuje ove medaljone i još jedan sastojak. Moje pitanje je, kako proklete osobe mogu da uklone to prokletstvo, ako je za njih nemoguće da dostave drugi sastojak? Sad, možda bi moglo da postoji neko objašnjenje, na primer, prokletstvo je potrebno neko određeno vreme da dostigne pun efekat, a svi prokleti su uspeli da dostave drugi sastojak pre nego što se to desilo. Ali u toku filma vidimo makar dva lika na koje prokletstvo deluje istog trenutka, tako da ta teorija pada u vodu. Baš kao i Elizabeth. Ocena. Na prvo gledanje, film mi je bio jako dobar, isključujući onu poslednju scenu. Ali što sam više o njemu razmišljao nakon gledanja, to sam više propusta pronalazio u radnji i logici filma. Kada uzmem to sve u obzir i stavim ga u bradomer, morat ću da mu dam jednu jareću. Bez obzira na sve nedostatke, film je i dalje jako zabavan. Ne bi se protivio tome da ga opet gledam, ali tada ću morati da isključim logički deo mozga i da samo uživam u avanturi. Zaboravio sam da plagujem. Klikni join, postani boj, povećaj svoj mozak. Oj!